Pa da, mi smo imali tromesečan neki izveštaj, neki tromesečni pregled, odnosno presek poslovanja i to je i zakonsko obaveza, dakle morali smo da to radimo, to je bilo i na nadzornom odboru i posle toga se normalno šalje resornim ministarstvima, lokalnoj samoupravi. I mi jesmo opet na tom mesečnom izveštaju iskazali pozitivno poslovanje, ne u onom velikom iznosu kao što smo to imali ranije. Mi znamo zbog čega, dakle, došlo je do velikog rasta naših plata, to smo govorili, dakle, i u prošloj ovoj godini je dosta povećana plata, tako da smo iskazali pozitivno poslovanje, nadam se da će to biti na šestomesečnom i normalno u planu je da pozitivno poslujemo i na kraju godine, ali opet kažem, ne sa onim velikim iznosima koje smo imali ranije, upravo zbog toga što je došlo do velikog skoka zarada, što jeste i naš najveći trošak. Dakle, naši prihodi su negde oko 330 miliona na godišnjem nivou, a platni fond još malo pa 200. Dakle, veliki iznos tih sredstava ide za naše plate. Dobro, kad kažete da je takav platni fond, broj radnika, znam da ste uvek imali manje nego što je potrebno, da vam nisu dozvoljavali, pa se neke uredbe menjale. Jeste sad u punom sastavu da upotrebim sportski izraz? U željenom sastavu? Mi smo od početka primene tog zakona, dakle kraj 2014. kada je bilo, ostali bez 42 radnika, dakle pričamo o broju radnika u stalnom radnom odnosu, dakle 42 radnika je manje nego li što smo bili, sada smo negde 146 ili 147, tako je nekako. S tim što imamo dozvoljenih onih 10% u odnosu na taj broj da upošljavamo na određeno vreme i imamo neki broj radnika preko agencije, tako da smo opet tu negde oko 180 i 2, 3, 5, zavisno od trenutka kada se radi to zbrajanje. Pa dobro, ajde, neka bude to neki dovoljan broj, može još, ono što nam je veći problem. Znam da se jedno vreme isticali da vam je to veliki problem. Da, veliki problem jeste i ono što je upravo problem, o tome želim da pričam i da vam kažem, je što te ljude ne možemo da prevedemo u stalni radni odnos. Bilo bi najlakše da su to ljudi u stalnom radnom odnosu, već imamo te određeni broj ljudi na privremenim i povremenim poslovima, imamo ljude na određenom, u radnom odnosu na određeno vreme, što može da traje maksimum 2 godine, imamo neke preko agencije, tako da je komplikovano uopšte za te ljude, dakle nisu u stalnom radnom odnosu, a komplikovano i nama da stalno pratimo rokove, ovde može privremeni i povremeni poslovi, može otprilike 6 meseci, nekih 180 valjda beše radnih sati, ovde može 2 godine, pa ide tamo, tako da je bolje da se ti ljudi prime u stalni radni odnos, ali evo, trenutno je situacija takva da može još određeni broj ljudi da se ovde uposli, da ima svoj posao, ne samo da bude zapošten, može, imamo potrebu, ali za sad je tako, pokušavamo da s tim malim brojem ljudi da završavamo ove velike poslove koje imamo. Bude problem sa godišnjim odmorima, sa bolovanjima, ali dobro.